Kako se luti? I za kraj jedna anketa. Isprozivaj tri maksimum učestnika koje najviše mrziš. Šta da isprozivam? Da, kaži, možeš. A to da kažem, ne mogu to da kažem, mora. Zato što nisam sad naelektrisana. Inače, ne volim da to bude u meni, ali mogu ti kažem ko me najviše nema. Nemoj. Vidjet ćemo se večeras u klipu. Neće mi ovaj klip biti najveći kanal, sigurno. Koji će ti biti najveći? Koji? Kad si ispričala priču da si bila sa osobom za koju nikad nisi upoznala. Ne bi to pustili. Pustit će neke stvari da se kanalimo, ovo mi je... To sam ja. Pa da, kad budeš rekao, na primjer, nekom kao u ovoj pijek, kako me smara, koji to... 100%. Nikad to nisam rekla. Ima 100%. Ne, taj klip, ima. To su mi rekli. Ne, nema. Ima klip kad ja govorim kako mi se baš sviđaš i to može da me kanali, zato što to deluje tako. Možda nisu snimali. Zato što ljudi ne veruju, ja moram onda da ih ubedim i onda ja kad pokušam da ih ubedim, onda to zvuči mnogo nekako veće. Da, kapiram, onako preuveličaš. Znači, dobro. Ja sam preuveličan, ali... A šta sam ja? Realno. Ništa, to bi bilo to do večeras. Imamo da spavamo još 2 sata. A zašto mi to kažeš? Pa da, sad kad legneš, ono razmišljaš kao imam 2 sata, moram brzo da spavam, moram da zaspimo. Moram da idem da se sredim, da. Upatilo i sve. Smrzla sam se. Krenula je zimoća neka da lupa. Šta? Krenula je neka zimoća da lupa. Mnogo je hladno, ajde. Ajde vidi, molim te ako mi nađeš naočare tamo. Pa sad ću dim pa ću sklonim. Ako su tu. Da. No, iskreno, čisto sumnjam. Ja sutra ću to tek šta je preko dana. Nemam, ništa ne znam. Ali možemo da idemo tamo na sunce ako bude lepo vreme. Ajde. Znaš kakvu upalu imam. Upalu mišići? Da, vidi, evo smo, 2 lažna para. Da. A ko je lažno tamo? Oni imaju. Gastoze! Na spavanje! Na spavanje! Pa vaš. Aj, lako noć. Ajde. Idemo su. Aj, čao. Aj, čao. Pejo, Ena, mnogo ste slatki.